Pozdrav, moj ime je Ćutolog i danas ću govoriti o zavisti. Ili zašto mi se dešava da zavidim nekome drugome. Znači, strašno mrzim kad nekome zavidim. Užasavam se toga. I to kad primetim kod sebe, toliko se razljutim na sebe, znači ne mogu da se smirim. Ne mogu da verujem kako mogu da ja nekome drugome zavidim. Znači, šta se dešava? Naprimjer, završili smo isti fakultet ili imamo slične neka interesovanja, znanja, kvalifikacije, šta god. I sad je taj neko napravio neku karijeru, već, ne znam ja, u nečemu se, nije to još karijera, ali ajde ide tim nekim putem. Ne znam, našao se u ovoj firmi, u onoj firmi, drž ne da, internacionalna, multinacionalna priča, ovo ono, neko putuje po svetu, pa sad vidiš on putuje, on je vamo, on je tamo, on radi ovo, on radi ono. I šta ti ja znam? I onda kao, jebote, ja sam tako neuspešan, ja ništa ne znam, ja sam kreten, ništa nije u redu, ovo je nepravda, jebote, a iz istog smo grada, isto smo školu išli, i sve neke tako priče od prilike, ali niko nije isti. Nijedan put nije isti. Znači, put nekog tog čoveka nije identičan kao tvoj. Nije identičan kao tvoj, nikad neće biti. Jeste možda iz istog grada, iste države, istu ste školu išli, ali niste iz iste porodice. Kakva je njegov, kakva je tvoja? Je li imao oba roditelja, nije imao oba roditelja? I kakav mu je karakter? Kakav je tvoj karakter? Sve se to gleda, okolnosti, sreća, sve tu dolazi do izražaja. Znači, ne može to sad kao zavidim, jebi ga ovo ono. Niko ne znaš, brate, šta je on prošao. Ili ona. Ne zna šta se iza toga krije. Najčešće ne znamo šta se njemu na radnom mestu dešava. Znaš možda gde radi i da se čekirao i da se tagovo. Ali ne znaš šta se stvarno dešava u njegovoj duši, u njegovom srcu, u njegovoj glavi. Da li tamo neko njega maltretira, da ga zlostavlja, da li mu je posao dosadan, da li se osjeća usamljeno, šta god. Ne znaš ti to. Kakve su mu kolege, kakav mu je šef, ti to ništa ne znaš i zavidiš, jer vidiš samo ono s polja, ono što je on prikazao na Facebooku ili bilo kojoj društvenoj mreži, jer želi da to ljudi vide. A šta se krije iza? To mene interesuje. U stvari me ne interesuje, šta mene briga, nek se dešava, šta se dešava tom čoveku, nek se dešava, šta se meni dešava, to je bitno. I to treba da gledam, a ne da zavidim njemu na njegovoj sreći koja je možda lažna, možda je i prava, ali nebitno je, to je njegova, to nije moja. A još ima onaj detalj kod putovanja, naprimjer, svi vide lepo stranu, ja vidi Rim, ja vidi Amerika, ja vidi Ženeva, ne znam, Cirih, Pariz, New York, šta god. I onda zavidiš i kažeš, jebote, oni imaju, ja nemam, ja sam bio, brate, u Budimpešti i to je maksimum što sam bio. I nigde drugde nisam išao, ili sam bio do Fruške gore, nebitno, na izletu. Ali ne radi se to o tome. Šta je on morao da uradi da bi dobio to? Da li ga boli, kao što je mene bolilo kad sam radio na brodu kao čistač? Ja sam radio na brodu kao čistač i mene su noge bolile kad sam morao da idem posle 8 sati radnog vremena, da idem da šetam tamo, da obilazim Regensburg ili ne znam bilo koji drugi grad, gde god da sam bio, u Evropi. Znači Amsterdam ili bilo koji grad. Znači 16 gradova sam obišao, znači nisam malo obišao i ja sad sada zavidim nekome koje je obišao 100. I kakve veze ima to, na kraju neće biti presudno, šta je u životu zaista važno. Putovanja čine bogatijima, iskusnijima i sve, kao ličnosti, ali neće to biti presudno. U onom momentu krajnjem, kada budeš imao toliko i toliko godina, nećeš biti, nisam bio u Americi ili nisam bio tamo, nego šta sam uradio, kakav sam doprinos dao mojima najpre, onima bližnjima, znači onim najbližima, pa i ovim ostalima. Znači kako sam delo ostvario, to će da se meri, a ne da li sam proputovao. O tome se radi. Znači, zavidiš, ne znaš ko je šta prošao, koliko se ko napatio, vidiš samo s polja karijere kao neke, kao karijere, ili vidiš šta neka putovanja, ne znaš da su mene bolele noge, da sam se raspadao živ, iako sam obišao toliko gradova, ali sam obilazio tako da mrtav umoran. Nije mi baš bilo do obilaženja, uopšte mi nije bilo, ali sam znao, ako ne obiđem tad, neću bići nikad. Eto, to je suština priče. I onda se strašno razljutim na sebe kada zavidim i kad čujem da neko drugi zavidi nekome za koga misli da mu to mesto njemu pripada, a pripalo je nekom drugom. Eto, toliko, za sad.